Ćao, čao, čao svima. Evo nas ponovo ste na klubu. Nije dobro, nije dobro ljudi. Stvarno se dešavaju loše stvari. Ljudi imaju sve manje i manje. Au! Sve manje i manje para imaju ljudi. A dobre! Radimo ovdje, snimam. Jer vidiš da je klub. Igrajte se tamo ispred kuće. Još! Izvinite. Ljudi imaju sve manje para, troši se zalihe, troši se brašno. Ljudi prosto sad ne vide budućnost. Sve gore i gore. A na sve to još i korona da se zadesila i vanredno stanje i svi moramo biti kod kuće. Posle 8. Alo! Ispred kuće, rekao sam. Tamo na travu. Alo bre! Evo da vam ja dođem. Dečica neka. U svakom slučaju, svi moramo biti kod kuće posle 8 sati zbog penzionera, jer oni su najugroženiji. Osim penzionera. Oni sine moje šetaju, oni prave gužvu, nikad više nisu, ja nikad toliko penzionera nisam vidio. Ja nisam znao da mi imamo toliko penzionera, majke mi. Pa mi aplaudiramo uveć ovi jadni medicinski radnici kome će se, nadam se, povećati plate, kao što je rekao vrhovni bog i sudija. Njima će se povećati plate, mi svako večer aplauz za njih, stvarno su zaslužili. A penzioneri ništa, ja pitam, jer rukomatori, rekao, pa zbog tebe se sve ovo radi, jer ti aplaudiraš, kažu, nemam ruke, ne zanima me ništa. Da mi se kotrljaš onda s tim, idi kuće, spavaj, gledaj televizor, ne znam šta se radi. Nije dobro. Pa nije, ovakva panika ljudi, nije bila za vreme bombardovanja. Pa ja se sjećam, Bože, pa tad su ljudi išli, pa bombardovanje, ljudi su išli preko grane, išli kod rodbine, se sklanjali u Italiju, u Švajcarsku, aj sad idi u Italiju, ajde, idi u Italiju, pa se igraj, sam rekao nešto. Ne možete otići u Italiju, nisi kažu da se ide u shopping žene, ali to je... Uglavnom, nema sad u Italiji, nema više ljudi, to su sad statistički podaci su sad tamo. Idi ti pa da budeš statistički podatak, pa neću da budem. Ja sam jednom kad sam hteo da uđem u statistiku, jednom. Ja sam kuk slomio kad sam hteo da budem podatak. Vidio sam na internetu kao, samo 20% ljudi može da stavi nogu iza glave. I može rastavljali me kod da mi Ikea pravila tako sam izgledao. Ceo svet je stao. Ceo svet je stao, to je nevjerovatno, nemaš ni gdje da odeš. Pa i ti sad drago, Nina, moja Badrić, moja draga, i ti sad drago što je ceo svet stao, bar na jedan tren, da se on tebi vrati, koji on je... Pa je si normalan! Ja, Tomice, nisam ja, Tomice! Pa radim!